Je neko pričao da ću da gazim u Australiji sneg u sred leta, ne bi mu verovao. Eto i to se desilo. Znači, to je to. Pozdrav! To sam sad došao na deo gde se sneg nije istopio. Znači, još uvijek je tu. Znači, onako hladnjikavo je. Evo, planine ovde. Ja sam ponio jaknu, ne treba ni jakna, pošto je suviše veliki uspon. Tako da, evo. Sneg u Australiji. Ako neko nije video kako izgleda sneg u Australiji i u sred leta, evo ga ovde. Da ne bude posle, nismo znali ovo ono. Pozdrav sa Snowy Mountains. Znači, snežne planine. Postoji razlog zašto se tako zove. Ćao!